Molitva progonjenog čoveka. Blagodarim ti, Gospode i Bože moj, za sve što se događa sa mnom. Blagodarim ti za sve brige i iskušenja koje si mi ti poslao radi očišćenja grehova kojima sam upravljao, grehova kojima sam ranio moju dušu i telo. Pomiluj i spasi oružja koja si ti upotrebio za moje lečenje, te ljude koji su me žalostali. Blagoslovi ih u ovom i u budućem veku. Uračunaj im u vrlinu to što su učinili radi mene. Odredi im obilne nagrade od tvojih večnih blaga. A šta sam ti ja prinosio? Kakve blagougodne žrtve? Ja sam prinosio jedino grehe, jedino narušavanje tvojih božanstvenih zapovesti. Oprosti mi, Gospode, oprosti krivome pred tobom i pred ljudima. Oprosti neodgovorno mi. Daruj mi da se iskreno uverim i saznam da sam ja grešnik. Daruj mi da odbacim lukava opravdanja. Daruj mi pokajanje. Daruj mi skrušenost srca. Daruj mi krotost i smirenje. Daruj ljubav prema bližnjima, ljubav neporočnu, istu prema svima, i onima koji me teše, i onima koji me žaloste. Daruj mi trpljenje u svim mukama mojim. Umrtvi me za svet. Uzmi od mene moju grehovnu volju i nasadi u srce moje tvoju svetu volju, da tvorim jedino nju delima, rečima, pomislima i osjećanjima svojim. Tebi priliči slava za sve. Tebi jedinom priliči slava. Jedino što je moje, stid lica i ćutanje usta. Stojeći pred strašnim tvojim sudom u mojoj ubogoj molitvi, ne nalazim u sebi ni jedno dobro delo, ni jednu vrlinu, i stojim, odasvud okružen jedino nebrojenim mnoštvom mojih grehova, kao gustim oblakom i maglom, sa jedinom utehom u mojoj duši, sa nadom na neograničenu milost i dobrotu tvoju. Amen.